Sjajan vikend za Bele i košarkaše Pirota. Pirotski radnički u subotu je sa 4-1 pobedio ekipu Jedinstva iz Paraćina. Najbolji pojedinac na meču bio je kapiten Ristov koji je postigao 2 gola. Radnički je sve šanse u ovom meču iskoristio na pravi način. Bilo je situacija nekih gde možda nisu realizovane, nije odigran dobro zadnji pas, ali to su sve situacije gde treba da se pogodiš da bi došao u neku 100% šansu. To su već neke odluke koje moramo bolje da donosimo u zadnje trećine terena, ali generalno sam zadovoljan posle ove 3, da kažem, neuspeha bez pobede, da se ekipa podigla, da ovom pobedom vrati malo samopouzdanja, da počnu ponovo da veruju u sebe i da nastavimo sa nekim pobedničkim nizom. Ove nedelje Radnički očekuju 2 gostovanja, u sredu u Pčinji i sledećeg vikenda u Jagodini. Lazarević kaže da je pred njima ozbiljan zadatak. Tako da će da nam to bude onako neke prave prilike da se izmerimo, da vidimo sa ekipama iz vrha koje su nekog kvaliteta sličnih nama, da li je ova pobjeda donela upravo ono što sam pričao. Košarkaši Pirota pobedili su ekipu Železničara iz Čačka sa 104-92 u susretu 30. kola druge muške košarkaške lige. Po četvrtinama 20-22, 24-19, 26-22 i 28-22. Za kraj sezone pobeda. Protiv ekipe Železničara iz Čačka koja je došla u kompletnom sastavu da odigra jednu pravu prvenstvu utakmicu za rezultatski, za tabelu nam nije bilo značajno ni nama ni njima, ali pirotska publika je vidjela jednu dobru utakmicu sa puno koševa kao što uvek igramo i sa dosta borbe, dosta požrtvovanja i tako se sezona i završila kao što smo i počeli. Znači sigurno je presudila naša brza igra u nekim trenucima, dobra odbrana. Nismo bili zadovoljni odbranom cele utakmice, ali da kažem da smo u drugom poluvremenu stisli malo tu odbranu što je trebalo već krajem druge četvrtine i nije se dovodilo pitanje pobednika. Spasić i članovi stručnog štaba prezadovoljni su sezonom. 5. mesto je odličan rezultat sa ekipom koju čine pirotski igrači, ističe Spasić. Sa svim Piroćancima, osim malog Stojkovića koji je došao iz Leskovca, koji nije počeo sa nama sezonu i odlično se snašao, kažem, mi smo napravili okosnicu, kao što smo rekli, prošloga maja od pirotskih igrača, da vidimo koliko može. Najbitnije smo dobili, dobili smo mnogi igrače za koje možemo da računamo u budućnosti, znači to je, da kažem, i bio i primarni cilj, drugi cilj je bio da budemo u vrhu tabele, što smo i ostvarili. Sada je najbitnije da se odmah krene sa pripremama za narednu sezonu, kaže Spasić, i dodaje da se vidi ko odlazi, a ko ostaje u timu, kako bi se ekipa temeljno pripremila za nove izazove.